I evo, u 9 sati i 17 minuta namjerno smo pustili upravo pre ovog segmenta emisije izveštaj iz Automoto Saveza, jer želimo da vas pre svega obavestimo kakve je stanje na putevima u Srbiji, a sa druge strane želimo i da vam da vas podsjetimo da imamo lepe krajeve ovde u okolini Niša i da te dobre prilike na putevima možda danas iskoristite i da ovaj lep prolećni junski dan iskoristite da prošetate negde van Niša, a čak i ne morate ići mnogo daleko, jer tu na 20, 30, 50 km od nas ima mnogo toga lepog da se vidi, ali nažalost mi i dalje bolje poznajemo Grčku, čini mi se, i neke druge zemlje nego naš kraj i našu zemlju. Pretpostavljam da većina naših gledalaca čak i ne zna da mi, recimo, u Nišu imamo fakultet koji školuje ljude da se bave turizmom. I upravo sa tog fakulteta, sa Prirodno-matematičkog fakulteta Departmana za turizam, nam ovoga jutra dolazi i moja gošća, profesorka Marija Bratić sa Katedre za turizam, kojem želim dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ja rekoh da mi, nama je sve tuđe lepše. I takvi smo, čini mi se, kao nacija, mada su možda takvi svi ljudi na planeti, ali ono što ja mislim to je da mi zaista još uvek nikako da naučimo da cenimo ono što imamo. Šta vi na fakultetu učite na svoje studente, ima li ova zemlja uslova za pravi razvoj turizma? Pa ja smatram da ova zemlja ima previše potencijala za razvoj turizma, ali da je nedovoljno uloženo u sve to. Mi edukujemo studente turizma i geografije. Mi smo prvenstveno departman za geografiju. Nekada smo imali dva odvojena departmana, departman za geografiju i departman za turizam. Međutim, zbog nedovoljnog kadra danas imamo samo departman za geografiju, osnovne studije geografije i master studije geografije i master studije turizma. Tako da mi školujemo turizmologije na tim master studijama i negde nam je u planu za budućnost da vratimo te osnovne studije turizma i da vratimo taj malo... Ima li interesovanja među mladim ljudima, među srednjoškolcima, da se okrenu toj turističkoj industriji? Pretpostavljam da je pre 10 godina, 15, bilo izlišno istudirati tako nešto kad smo imali tri hotela od kojih su dva bila zatvorena. Sad imamo 100 hotela, imamo bezbroj ugostiteljskih objekata i turističkih u bližem okruženju i njima trebaju ljudi koji će da vode posao da znaju. Pa upravo, vi ako pogledate Niš je univerzitetski centar koji pruža velike mogućnosti za podizanje tih kompetencija, tu mislim prvenstveno na obuku i edukaciju kadrova, i smatram da trebamo dosta raditi na tome da poboljšamo taj razvoj turizma sa te strane edukativne, i što se tiče nas kao departmana, mi se maksimalno trudimo da naše studente obučimo kroz fakultet, ne samo sa te teoretske strane, nego gledamo i tu praktičnu stranu da im pokažemo. Sarađujemo sa dosta i agencija i hotela u čitavoj Srbiji i u inostranstvu, tako da naši studenti pružamo i mogućnost da odu, da se edukuju, da faktički odrade taj praktični deo koji, jer ipak turizam ne možete raditi samo sa te teoretske strane. Turizam je ipak grana gde morate i taj praktični deo da savladate u potpunosti kako biste mogli kasnije da radite ili kao menadžer nekog hotela ili uopšte u turističkim organizacijama. Tako da mi naše studente usmeravamo na tu stranu. Naravno da je ranije bilo mnogo interesantnije studirati turizam. Ja sam druga generacija koja je upisala turizam u Nišu, i tada se upisivalo 100 studenata po generaciji, 100 na geografiji, 100 na
turizmu. Danas je to malo drugačija situacija. Mi danas upisujemo 55 studenata na osnovnim studijama geografije, a na master studijama po 27 studenata, što je drastično manje nego pre 10 godina, 15, kada sam ja studijala. A potrebe su, čini mi se, veće? A potrebe su mnogo veće, da. Šta nama to fali? Mi, kažem, gledamo sa zavišću Sloveniju, Austriju, pa čak i Hrvatsku. Oni su uspeli da neke krajeve bukvalno stave na noge samo na način da ljudi dolaze na odmor, na uživanje, na vikend. A mi dalje mislimo da je turizam, idem 10 dana da ležim negde na plaži, da jedem gyros i da se vratim kući. Pa dobro, možda je to malo greška prezentovanja turizma kod nas. Vi imate danas puno hotela u Nišu i imate Niš kao centar koji može razvijati različite vrste turističkih kretanja i može dosta toga da uradimo od tog turizma. I nijedan nije zatvoren. Da. Od ovih koji su se otvorili, nijedan nisam čuo da je neko otvorio hotel pa ga zatvorio. Pa da, pa vidite... Znači da posla ima. Pa da. Otvaranjem aerodroma u Nišu, kao i mnogih firmi koje su došle iz inostranstva, dosta se povećuje i promet kretanja turista. Dosta stranaca je počelo da dolazi kod nas, ali ja i dalje mislim da se u Nišu jedino razvija taj kongresni turizam. Nekako akcenat je dat na tome, a smatram da mi imamo jaku istoriju, nalazimo se ipak na raskrsnici puteva i Niš je grad koji je dobro pozicioniran i trebalo bi se negde u budućnosti razmišljati o tom aktivnom odmoru u Nišu. Kad kažem aktivni odmor, ne mislim dođete u Niš pa sad ćemo da vas vodimo u restorane, u gostiteljske objekte. Dobro, jesu, ali... I to lepe aktivnosti. Lepe aktivnosti, naravno. Ali svaki turista, stranac koji dođe, on želi da vidi čitavo podneblje, da prosto uživa u tom nekom momentu da oseti duh tog prostora u kome se nalazi. Tako da smatram da Niš, ne samo Niš, Niš i okolina imaju previše potencijala koji su neiskorišćeni u potpunosti. Vi imate hotele, ali nemate uređene delove da... Imate medijanu, imate logor, imate ćele kulu, ali vi morate sa svima da se dogovarate kad će one biti otvorene. Da li će biti, morate da zakažete grupe. Prosto moram, ja smatram da bi uopšte ne samo u Nišu, nego uopšte čitav jug i istok Srbije trebali međusobno da se povežu i da se, jer mi smo ipak kraj gde imamo i jezera, i banje, i planine, nadomak Niša, rekli ste i sami na početku emisije, 30-40 km do 60 km najdalje, gde se mogu turistima organizovati različiti izleti, da jednog dana budu u Nišu, da pogledaju tu istoriju Niša, da drugog dana odu do Soko Banje, na primjer, koja je isto donekle uređena, zatim do Stare planine. Znači, kada bi se tako formirao jedan odmor turista, ja mislim da bi mnogo bilo bolje i da bi mnogo veća poseta bila. Glavni razlog zašto sam vas zvao u današnji jutarnji program je to što ste vi učestvovali i u izradi i u predlaganju jedne strategije razvoja turizma čitave ove jugoistočne Srbije. Mi o Nišu ne možemo da pričamo samo kao o Nišu, bez Oblačinskog jezera, bez Stare planine, bez Đavolje varoši, bez Kopaonika, bez Vranja. Ne može niko pojedinačno. Šta to nama na jugoistoku Srbije fali? Ne pričamo o novcu, meni se čini da nam u glavi fali. Da ljudi u zapadnoj Srbiji mnogo bolje prolaze. Ja ne vidim da je Zlatibor bilo šta lepši od našeg Ozrena, na primjer. Pa dobro, ja se slažem sa vama, ali Zlatibor je negde prepoznao da im je kadar neophodan, adekvatan kadar. I oni su dosta radili na toj edukaciji svojih kadrova. Direktor
turističke organizacije na Zlatiboru je moj kolega sa studija. Ja znam kako on radi, znam koliko se trudi. I je prost... u Nišu studirao. Jeste, u Nišu je studirao. Tako da, takođe i direktor turističke organizacije na Tari je isto naš student. I oni su se nekako međusobno povezali i taj zapad Srbije podigli stvarno na jedan nivo kakav Čekajte, da smo mi u Nišu školovali ljude za Taru i Zlatibor, pa, koji tamo rade posao. Jesmo. Jesmo. Mi imamo i puno naših studenta koji su na Koponiku isto podigli mnoge hotele. Mi dosta sarađujemo sa hotelom Srebrna lisica na Koponiku. Direktorka hotela je isto naša koleginica sa studija, moja koleginica sa studija. Isto je u Nišu završila. Znate, nekako ta generacija u kojoj sam bila ja je iznela veliki broj ljudi koji su danas na dobrim pozicijama i koji su prepoznali turizam i shvatili turizam donekle onako kako treba raditi stvarno. I ja mislim i mi smo svi međusobno povezani, tako da dosta sarađujemo i dosta jedni drugima pomažemo u svemu tome kako se treba raditi i šta treba raditi i kako treba ulagati. Jugoistok Srbije još uvek nema adekvatan kadar koji mislim da se treba malo više poraditi na toj edukaciji kadrova. Zar ne bi bilo logično da od Kladova do Vranja svi direktori turističke organizacije budu? Budu naši studenti, se slažem u potpunosti. I ja bih to volela stvarno, ali... Dobro, ne moraju vaši, ima još nekoliko fakulteta koji se bave time. Da, ima. Ali mi nekako mesto u turističkoj organizaciji, ne pričam sad za Niš, da me neko ne shvati pogrešno, ali posebno u ovim manjim mestima. Ono, imam utisak da je kao, gde ćemo njega, pa ajde u turističku. I da je to tako godinama, decenijama. Pa to je zato što se turizam kod nas dosta razvija stihijski, a planski retko. Ja smatram da više treba poraditi na tom planskoj organizaciji, šta ćemo razvijati i kako ćemo razvijati. I kada budemo našli te adekvatne module za to, onda će nam biti mnogo lakše da nešto napravimo i uradimo onako kako je recimo uradila Zapadna Srbija. Ako bi trebalo... Isto bih napomenula da ono što ovom delu Srbije nedostaje, to je povezanost turističkih organizacija međusobno, zajedno sa hotelijerima, sa turističkim agencijama, sa ugostiteljskim objektima, jer vi turizam ne možete razvijati sami po sebi. Prosto turizam je... Timski rad je neophodan i jedni bez drugih ne mogu, niti turističke agencije, niti hoteli, niti ugostiteljski objekti, niti turističke organizacije. I zato ja smatram da je turističkim organizacijama glavno prosto ono što trebaju povezati sve to zajedno kako bi mogli nešto da naprave planski. Ja ne znam kakva je situacija u nekim drugim zemljama, ali pretpostavljam da je slična. Ali znam da je recimo Turska, kao definitivno turistička, jaka turistička zemlja, nije važno da li je hotel sa 2 zvezdice, da li je hotel sa 6 zvezdica. Njima je svaki televizor u sobi turski. Njima je svaki paradajz koji se pojede turski. Njima je svaka salata, meso, pile, riba. Sve je njihovo lokalno. Mi imamo prelepu hranu, imamo prelepe prostore gde bi se mogla proizvoditi hrana i u svakom selu, da tako kažem, mi bi mogli da imamo 2-3 ugostiteljska neka objekta gde bi se ta hrana i ti proizvodi odatle plasirali, a mi to ne radimo. Pa jeste, u Evropi dosta ljudi ulažu sada u seoski turizam, u taj zdrav način ishrane, uopšte očuvanje ekologije i svega. Mi imamo stvarno izuzetnu i hranu i kuhinju i svaki turista, stranac koji dođe ovde, on se prvo oduševi tim gastronomskim običajima kod nas. Ali problem je to što mi nismo stvorili brend ni od čega. Mi prosto neophodno je napraviti brend kako bi mogao da nešto plasiraš na tržištu.
Još uvek se to nije desilo. Ja se nadam da će u budućnosti da se desi. Ja moram da kažem da turistička organizacija Niša dosta sarađuje sa našim fakultetom i da oni baš dosta rade sada na tom brendiranju različitih proizvoda, različitih prirodnih antropogenih vrednosti. I mislim da se tu negde pokreće svest o tome da će se u budućnosti nešto i brendirati i uraditi na pravi način. Zamerite li možda niškim turističkim agencijama na ponašanju? Ja imam utisak da je njima draže da odvedu nekoga u Grčku ili u Tursku ili u Bugarsku, nego da se malo potrude pa da se povežu pa da nekog dovedu ovde. Pa ne mislim ja tako. Ja samo mislim da turističke agencije ne mogu odvesti nigde ljude, evo vi ste imali sada, mi dalje smo u tom dobu korone, gde je većina naših ljudi iz Srbije putovala upravo po Srbiji. Ali šta je glavni problem? Vi imate nesređene staze do lokaliteta, vi imate cene koje su jače nego u Evropi, niže platežne mogućnosti ljudi, a hoćemo da razvijamo turizam. Turizam tako ne možemo da razvijamo, barem ja tako mislim. Mi pravimo cene u objektima kao da su nam svi gosti iz inostranstva. I iz tog razloga mislim da se agencije više okreću tom turizmu ka Grčkoj i Turskoj, jer mnogo niže cene nam daju oni nego što nam daju naši hoteli. Bez obzira što hotel sa 5 zvezdica u Grčkoj i hotel sa 5 zvezdica u Srbiji, pa u 50% je skuplje kod nas nego kod njih. Nažalost. Nažalost. 25 do 10 je. Vi imate ispit u 10, je li tako? Da. Ništa, ajde, ja ću da vas zadržim pa da neki... Da vidimo da se studenti još malo duže tresu. Šalim se, neću da vas dugo zadržavati. Samo da završimo, kad smo već počeli priču sa fakultetom, da je završimo sa fakultetom. Korona, muke dece da se pripreme, online nastava. Jeste li nešto, da kažem, organizovali da pripomognete deci koja žele da upišu bilo koje od vaših smerova u smislu neke pripremne nastave, u smislu nečega, kada počinju ispitni rok, odnosno prijemni rokovi? Pa mi smo našim budućim studentima omogućili baš tu pripremnu nastavu. Pripremna nastava se prošle nedelje završila. Bilo je dosta prijavljenih, radilo se online. Nažalost, ove godine se sve radi kao i prošlo online. Ali bio je jak odziv studenata u odnosu na prethodne godine, što je nama drago stvarno. Oni koji nisu znali za tu pripremnu nastavu, mogu li sad neke informacije da dobiju negde? Naravno, mogu dobiti putem sajta našeg, mogu dobiti sve informacije, tako da mi stojimo na raspolaganju apsolutno svi. Što se polaže za prijemni, za geografiju? Geografija. Samo geografija? Da, za četiri godine gimnazije. Dobro. Ništa, ja vam želim pre svega da naredna školska godina bude mnogo bolja nego što su bile ove, jer kako god da ga okrenemo, ipak nije online isto što i živa nastava. Naravno, želimo mi uspešan prijemni proces, da tako kažem. Šta ste rekli, 55 studenata? Da. A ostali departmani? Pa otprilike... Da se ne naljute fizičari, matematičari, hemičari. Da, pa otprilike svi upisujemo to negde isti broj studenata. Hvala vam najlepše na ovoj priči. Mi smo sad samo otvorili priču, jer očigledno ovde ima mnogo, mnogo više da se priča. Nismo ni dotakli Nišku banju, ali ajde da jednom napravimo razgovor samo o Niškoj banji, šta bi sve tamo moglo da se radi. Da, da, mogli bismo. Hvala vam najlepše. Bila je to Marija Bratić sa Departmana za geografiju i turizam Niškog prirodnog matematičkog fakulteta.